večer, dobrodošli u još jednu emisiju 1 pa 3. Večeras govorimo i o zdravstvu, o politici. Možete da nas gledate na Kopernikus kanalu 62 i na Jotelu S16 i na internetu uživo na sajtu tvinfopuls.tv. Moji gosti večera su dr. Miroljub Stanković, bivši direktor zdravstvenog centra i predsednik Saveta za zdravstvo u odboru Srpske napredne stranke, Aleksandar Stajić, gradski većnik zadužen za zdravstvo i predsednik odbora Socijaldemokratske partije Srbije, i Dušan Jovanović, načelnik službe za transfuziologiju i član Socijaldemokratske stranke. Dobroveče, hvala vam što ste došli. Ako slažete, ja bih počeo razgovor sa doktorom Stankovićem, koji je odskora u penziji. Malo ovako uopšteno pitanje, kako biste vi kao neko koje je dugo u vranjskom zdravstvu, koje nimalo nije ružičasto, ima hiljadu problema, kako biste vi dali jednu tu dijagnozu, da se izrazim vašim rečnikom, stanja u vranjskom zdravstvu? Pa meni je vrlo žao, naprosto, stvarno mi je vrlo žao što je ta situacija u zdravstvu takva kakva je, ona dakle nije ni malo ružičasta, ni malo sjajna, ni malo svetla, ona je takva kakva je. I na moju žalost, zašto to kažem, da one 2008. godine, dakle februara meseca, kada je moj mandat prestao i kada sam ja izašao svojevoljno iz te priče, znam da je bio tada raspisani konkurs, ja na tom konkursu nisam konkurisao zato što je tada pobedila neka druga politička priča. Moja politička priča je tada otišla u drugu priču, jel tako? Ja sam jednostavno nisam hteo da učestvujem nikad i s tim stvarima. Zdravstvo bilo stalo na noge, a bilo je pre toga u knockdownu 2004. godine, sa mnogo miliona evra gubitaka, sa mnogo neugovorenih radnika, sa previše problema, shvatate, i jednostavno kada vi posvećujete nešto iz srca, kompletu svoju energiju, kompletu svoje biće da tu neku priču, dakle iz dna, iz dno dna popravite i stavite na noge, a ona je stavljena, dakle zahvaljujući moje malenkosti, zahvaljujući timu koji je bio oko mene, da jednostavno tih 3 miliona evra gubitaka vratite, ne da vam država uzima taj javni dug, nego sopstvenih prihoda, što je vrlo bitno, lako vi da vratite kada vam država da novac, pa te gubitke vratite. Kada vam država ugovori radnike, a vi jednostavno prstom ne maknite, nego i da ugovorite tih 71 neugovorenog radnika, shvatate, kada ostavite nekih 38 miliona dinara u plusu, 30 miliona fondovskih para i 8 miliona svojih sopstvenih sredstava, a da posle toga vidite imate jednu nizbrdicu, jedan slom zdravstvenog sistema koji je počeo od te 2008. godine, shvatate, taj jedan fijasko i taj jedan slom nasledilo je ovo sadašnje rukovodstvo, shvatate, koje se prihvatilo ni malog zadatka kada je došlo posle jedne takve jedne haotične priče sa cirka negde blizu 10 miliona evra gubitaka, shvatate, koje je moralo da se uhvati u koštac sa tim problemima. I ono se je hvatalo kako se je hvatalo, u ostalom mislim da će biti reći u ovoj emisiji baš i o tome, ali situacija i posle tih dve godina, dakle, vladanja ove vlade u zdravstvu, dakle, ona se ničim nije poboljšala, stanje je takvo kakvo je, sa tim nasleđenim problemima, sa stvorenim novim problemima, i prosto meni je žao. Spada da je sunovrat počeo kad ste vi otišli sa mesta direktora. Pa meni je to neprijatno da kažem, ali jednostavno upravo to se da tako i desilo, i meni je stvarno žao zbog toga. Jednostavno mi smo mogli da budemo sada jedna respektabilna zdravstvena organizacija, dakle po svim tim sadržajima, da imamo sagrađen taj hiruški blok, da imamo mnogo subspecijalista, da budemo kadrovski ojačani, da imamo jednu prijatnu kadrovsku priču, ne predimenzioniranu, da nemamo uopšte viška radne snage i tako dalje. Sada da ne pričamo o tome, ali nažalost činjenice su tu i tako dalje, pa ćemo jednostavno neki drugi, i mi sada i ovde, i sama Srpska napredna stranka, da se hvata u koštac sa tim problemima, da maksimalno i ad maksimalno amortizuje to stanje takvo kakvo je, shvatate. Postoje, dakle, mnogo
mnogo, mnogo faktora koji su doveli, dakle, do takvog jednog prološta. Koji su to faktori? Gospodine Stajiću, koje su vaše ingerencije kao člana gradskog veća zaduženog za zdravstvo? Koje su ingerencije konkretno i direktno, recimo, u vezi zdravstvenog centra i doma zdravlja, koje su te neke dve ustanove koje su građanima najzanimljivije, koje građani najviše imaju potrebe da idu tamo? Pa ovako, ja sam vrlo često to pojašnjavao, uloga gradskog većnika se odnosi samo na ulogu u lokalnoj samoupravi. Znači, gradski većnik može da ima ingerencije nad domom zdravlja, ali u onom trenutku kad ono bude pripalo pod lokalnu samoupravu, odnosno kad bude moga kompletno odvojili, kad osnivač doma zdravlja bude grad Vranje. Nažalost, eto, do dana današnjeg to se još uvek nije desilo ili se nije desilo u potpunosti, tako da kompletno zdravstvo još uvek pripada Ministarstvu zdravstva Republike Srbije. Prema tome, koje su vaše obaveze, dužnosti, zadaci? Moje obaveze, znači, ja sam, kao što ste rekli, član gradskog veća, znači, naravno da mora da bude uključen u kompletnu politiku, odnosno u kompletnu zdravstvenu politiku jednog grada. Nažalost, kao što sam rekao, nemam ingerencije da mogu možda neka kadrovska rešenja i slične stvari da donosim, da time upravljamo u zdravstvenom centru, ali možemo onako sa strane sve što može da se pomogne, mi pomažemo. Eto, videli ste, bilo da je u pitanju neka donacija, bilo da se desi da fali nešto u njihovom budžetu, da grad Vranje može da pomogne i zaista do sada smo... A gde je došlo do tog zastoja? To duga je ta priča oko odvajanja doma zdravlja i zdravstvenog centra. Kakav je sad status doma zdravlja, kakav je status zdravstvenog centra? Imamo onu priču o bolnici u osnivanju, to je sad nešto po sudovima. Zbog čega se to ne... Mislim da više to će gospodin Stanković bolje da kaže, više nemamo tu bolnicu u osnivanju, znači imamo taj dom zdravlja u osnivanju, kao što ste vidjeli, mi smo postavili VD organa, odnosno postavili smo VD upravnika, VD direktora da bome doma zdravlja, i imamo sa druge strane zdravstveni centar. Stalo se u tome, kao što smo malo pre ste i pominjali, ogromna dugovanja koja su se tu javila. Da bi smo mogli, pa evo, malo pre gospodin Stanković rekao da se to radi negde o milijardi dinara, međutim mi sad možemo da kalkulišemo, možda je to nešto manje, možda nešto više, ja zaista sad ne bih da u to tako ulazim i da pričam o tome, ali mogu da vam kažem da upravo zbog tih dugovanja mi nismo bili u mogućnosti da kao lokalna samouprava tek olako pređemo preko svega toga i da onda naravno ogroman deo duga padne, odnosno taj teret padne. Pa da smo ga odvojili po tim uslovima, kakav je bio taj završni račun za 2013. godinu, decembar mesec, da, morali bi smo mi, lokalna samouprava, da dovraćamo, odnosno građani grada Vranja. Međutim, mi smo smatrali da je to nemoguće i da mi zaista za tako nešto nemamo snage, da imamo prava da takve stvari radimo i da samim tim grad uništavamo i onda smo doneli odluku dok se ne bude usvojio budžet za decembar mesec 2014. godine, odnosno da je završni račun zdravstvenog centra, da mi nećemo da ulazimo... Ali neko mora da plati taj dug? Pa naravno da mora da ga plati, znači sva dugovanja moraju da budu plaćene. Mi gledamo da uzmemo dom zdravlja da bude na jednim zdravim nogama i da bude sa što manjim dugovanjem. Ako ga mi uzmemo sa tolikim dugovanjem, odnosno da ga preuzeli kao što je ta trebalo da se radi sa tolikim dugovanjima, šta bi smo mi danas radili? Mogli bi smo stavili katanac na dom zdravlja i mogli bi da idu, znači, lekari kuće, pacijenti ne bi imali gde da se leče. Tako da smatram da time što smo to produžili, da je samim tim napravljena najbolja moguća odluka. Videli ste, sa tim odvajanjem se je krenulo, znači tu neće da se stane, dok sve ne budemo završili, sigurno nećemo da stanemo, ali ćemo da imamo onda jednu ustanovu koja će da bude jaka, zdrava i koja će da pruži najbolju moguću zdravstvenu zaštitu našim građanima. Gospodine Ivanoviću, kako vi kao neko koji je u opoziciji, koji je u pravoj opoziciji, što je vaša stranka, svakako niste ni bili u nekoj vlasti, ni u koaliciji, kako vi gledate na tu situaciju, a osim toga i radite u zdravstvenom centru i načelni ste jednog odeljenja? Gde se tu greši i šta tu treba da se ispravi, koji su to glavni problemi i kako oni da se reše po vašem nekom mišlju, vjerojatno i u stranci o tome pričati, predsednik stranke je poput vas siguran da on zaposlen u zdravstvu, pa vjerojatno ste dosta upućeni u to. Ovako, što se tiče zdravstva, naš stav, a i moj lični stav jeste da je situacija veoma loša i alarmantna celokupnog zdravstvena na teritoriji cele Republike Srbije. Neke poslednje odluke državnih organa i samim tim ministarstva zdravlja ukazuju na to da se mnoge stvari dešavaju spontano, bez nekog reda, pomalo haotično i da ulaze mnogi ljudi veoma nespremni
u različite stvari i događaje koji slede i koji treba da se urade. Samim tim što je naša zemlja postala kandidat za članstvo u EU, postoje određene agende koje moraju da se ispune i određene strukturne reforme da se izvrše koje se odnose i na zdravstvo. Mislim da se to ne sagledava na pravi način i da se ne gleda na pravi način. Zbog čega, kako to? Ako krenemo od toga, od te činjenice, da se tumačenje svih tih tačaka, tih programa koji su potrebni i tih rešenja koje treba da se donesu na jedan drugačiji način, reperkusija na stanje na terenu, odnosno u zdravstvenim ustanovima, celokupnom zdravstvu, automatski dovodi do velikih poremećaja. To se odražava i kod nas. Ja se slažem sa doktorom Stankovićem da je urušavanje zdravstva počelo mnogo ranije. Sad, da li je to bilo baš 2004. ili diskutabilno, ali je činjenica da je počelo ranije i da mnogi ljudi koji rukovode zdravstvenim ustanovama nailaze na jedne nemoguće situacije iz kojih je veoma teško izaći. Ali i svake situacije ima izlaz. Pa iz ove situacije ima izlaz. Koji je da izlaz iz ove situacije? Pre svega... Mi smo samo neke probleme u kojima je zdravstvo u Vranju. Plan, koncept i veoma, veoma žestok i mukotrpan rad. Da li ovde nema plana i koncepta? Ja ne mogu da kažem da nema. Verovatno svi rukovodioci imaju... svaki rukovodeći tim ima verovatno svoju koncepciju rada i plan. Međutim, rezultat svega toga na kraju vidimo da nije dobar i nije idealan, znači nešto nešti. Sad, da li se tu radi o pogrešnim konceptima ili se radi o neradu ili se radi o neizvršavanju svega toga što treba da se uradi, pitanje je. I to je za jednu širu diskusiju. Sva trojica spominjete tu nekoliko reči: katastrofa, neorganizovanost i to. Tako. Šta je to katastrofično? Šta je to toliko katastrofično? Nekoliko kratkih primjera da vam to navedem. Kao što znate, evo, skoro je bio, na ivici je bio da se sprovede jedan projekat Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave, da se veliki broj zdravstvenih radnika, odnosno celokupno, znači, osoblja u zdravstvu, je li tako, redukuje na taj način što će se određen broj ljudi poslati u penziju, je li tako? Realno gledano, zdravstvenog kadra, a pre svega lekara, u našoj zemlji, a i u Vranju, nedostaje. Hvali i nema dovoljno broja izvršioca. Preopterećeni smo. Znači, svaki lekar ima izuzetno naporan radni dan sa velikim brojem pacijenata preko nekih... Postoje tu neki standardi? Postoje standardi, postoje normativi koji su propisani, ali verujte da nijedan dan ne prođe, a da se to ne prekorači, bar za neki 30%. I to je normalno da bude za 30%, a ide i više od toga. Hvali, sa druge strane, hvali nam stručnog, specijalističkog kadra. Naša bolnica, Vranjska bolnica, veoma brzo može da dođe u jednu izuzetno tešku situaciju da joj nedostaje specijalističko kadra. Zbog čega je to tako? Postati specijalista, dozvolite mi samo da kažem, nije samo završiti specijalizaciju koja traje od 3 do 5, odnosno 6 godina. Potrebno vam je radnog iskustva u tom poslu. Doktor Stanković je hirurg, on zna da je potrebno najmanje 2 ili 3 godine rada uz mentora u jednoj hiruškoj grani, da biste vi postali sposobni sa samostalnim radom, što automatski povećava na nekih 8 do 9 godina. Na samoj hirurgiji, mi imamo, ja mislim, 12 hirurga trenutno, od kojih je većina u nekim godinama, gde će u narednih 10 godina desetkovati taj kadar. Da li ima nekog iz Vranja sad na specijalizaciji? Ima jedan kolega na specijalizaciji. Izvinite što sam se prekinuo. Naravno, ima jedan kolega i mislim da je sada raspisana još jedna specijalizacija posle dugog niza godina. To raspisuje ministarstvo. Naravno, potrebe i sve ostalo treba da krene iz baze, odnosno iz zdravstvenih ustanova. Znači, prvi plan jednog rukovodstva u stvari
plan zanavljanja kadra i planiranja specijalističkih službi, odnosno radnika, jel tako, u skladu sa propisima, normativima, ali i sa, u skladu sa potrebama. Tako da, nadao sam hirurgiju... Na kojim odeljenjima je, na svim odeljenjima je... Bukvalno na svakom odeljenju imate problem da će više od 50% radnika u narednih 10 godina steći uslove za odlazak u penziju. A nema ko da radi umjesto njih? Nema toliko broja ni mladih lekara koji su tu zapošljeni, koji će moći da krenu na specijalizaciju, a kamoli, jel tako, da budu spremni da zamene i da zauzmu njihova mesta, što je ogroman problem. Mi imamo kao zdravstvenu ustanovu izuzetno veliki značaj. Na rubu smo naše zemlje, na koridoru 10. Nama gravitira veliki broj stanovništva i skoro su skoporomorali, je li tako? Tako da je zapostavljanje i zapuštanje Vranja, odnosno zdravstvenog centra, odnosno bolnice u Vranju, izuzetno veliki problem, ne samo za ovu teritoriju, već za celu Republiku. Da li tome postoji dovoljna sinhronizacija između rukovodstva bolnice u Vranju, ministarstva? Da li tu postoji neki jaz, da li tu postoji neki problem kad kažete zapuštanje bolnice u Vranju? Ja nisam kompetentan, nemam se informacije, ne mogu da kažem da li odavde ne idu zahtjevi prema ministarstvu i kako se to tamo sagledava i kako to ide. Ali problem objektivno postoji. Sad, gde je tu prekid u komunikaciji, da li između našeg rukovodstva i ministarstva zdravlja, ili je na nekom drugom nivou, stvarno nemam informacije da mogu to da tvrdim, ali je problem očigledan. To je jedan prvi i osnovni problem. Drugi, isto ogromni problem, jeste nedostatak prostora. Adekvatnog prostora za smeštaj pacijenata, bolesnika i svega ostalo. Taj hiruški blok. Da, čuveni. Mi radimo kao skadar na bojanju. Sad je, gospodin Stankoviću, postoje neke najveće, taj hirurški blok da se završi. Dokle je to, koliko je meni počelo kad ste vi bili u rukovodstvu zdravstvenog centra? Da, da. Samo sam teo malo da se vratim ovo ranije. Mislim, lepu temu da započeli. Dule, kolega Dušan je nešto malo čašno tu temu. Međutim, znate, dubioza ova finansijska, kadrovska i kompletu u zdravstvu Srbije je počela one 2008. godine do 2012. godine, dakle to su ovako neka moje viđenje i saznanja, što je kroz te sve periode prolazio, pa pobogu radio sam 40 godina u zdravstvu i bio rukovodilac. Kada je u tom periodu, znate, jednostavno nastalo ono prosto bezobrazno, degutantno upumpavanje kadrova i zapošljavanje u zdravstvenim centrima širom Srbije, shvatate. I na taj način, dakle, taj neki ministar, pre ovog našeg ministra, zna se ko je bio ministar, je, blagodarići njemu, jednostavno upumpao neke 12.000 tih neugovorenih radnika. Znate, kolega, direktor koji je bio, dakle, pre ovog aktualnog rukovodstva, koje je nasledilo tu ogromnu finansijsku dubiozu, nećemo da se bavimo sada kako se zove imenima, je jednostavno naseo na tu priču kada su mu jednostavno nekomu i rekao, znate, on nije mogao čovjek pa i ni sam tako da prima. Ja recimo lično ne bi naseo na takvu priču da bi bez finansijskog pokrića, da kaže neko primite vi 200 ljudi razno raznih profesija, godišnje dobi, polova itd. jednostavno vi to primite, a vidjet ćemo za kasnije, lako ćemo, znate ono, lako ćemo. I tih 200 ljudi bez finansijskog pokrića, pardon, sa golim parčetom papira, shvatate, date rješenja na neodređeno vreme, je napravilo tu ogromnu finansijsku dubiozu, ne samo u Vranju, nego i u celom zdravstvenom sistemu Srbije. Da li su samo neugovoreni radnici? Pa ne samo to. Problemi su mnogo, ali jedna od tih priča je 200 radnika. Znate što znači 200 radnika? Pa ja kad sam, moja malenkost, kad sam bio direktor, to je jedan recimo dom zdravlja bio u Preševu sa 140, možda ima sada 200. 170 radnika imao dom zdravlja u Bujanovcu na 50.000 ljudi. Znate, vi da primite 200 čoveka. To je mnogo. To je strašno mnogo. A toga najmanje su strašni izražen. Znate koliko je to odvajanje? To je odvajanje... Dobro, to bila politička priča. Ali znate, to je od 8 do 10 miliona dinara na mesečnom nivou. Znate, šta je 8 do 10? Za plate. Šta može s njim? I to imate nešto priče. I vi sada plaćate te ljude, a morate da ga platite od nekog novca. Jednostavno, neću ja da platim Laziću,
recimo uslugu na televiziji, duševno ne znam tamo neku drugu i ovaj treću uslugu, neću da kupim zanatinski materijal, lekovi sve dopačit ću ljude. I takav je problem napravljen, kakav je napravljen. Jer sada trebalo je takav problem rješavati. Ja sam zatekao takav sličan problem. Tako reći, takav isti problem. Shvatate, plaćali su ti ljudi, nisu se plaćali materijalni troškovi. Pa vi morate kad imate 70 radnika preko cifre, kad vam fond ne daje novac, vi morate od negdje da uzmete da bi ovdje ljudima dao da li te pare koje fond daje za materijal i za lekove su davane za neugovorene radnike, za njihove plate. Ja sada ne znam kako radi ovo rukovodstvo i ne mogu to da je već pitanje i priča za njih, ali ono što sam ja video, dakle, što sam ja zatekao i ono što sam posle toga vidio, jer sam svojevremeno bio i pomoćnik direktora, sadašnjeg aktualnog direktora, dakle, ti neugovoreni radnici jednostavno su bili rak rana ovog, i oni su i sada rak rana tog rukovodstva, jednostavno to je jedan problem koji je rešiv, ali jednostavno on je takav, kako je, može se sada, znate šta, ja ne bih sad o tome pričao. A kako ste, vi ste član savjeta za zdravstvo stranke koja dobro, mi planira kada budemo, da dođe na vlast. Kada budemo planirali, kada planiramo i kada budemo došli, rešavat ćemo mi kako problem. Kako biste vi to? Ali ovaj problem je rešiv. Znate šta jedno sam shvatio za tih 4 godina moje priče u tom zdravstvenom centru? Dakle, i pazite samo da vam kažem, ja sam taj problem rešavao sam, ja nisam čekao da mi država to... Kako ste ga rešili? Zvolite samo da vam kažem, sam sam rešavao da bi država te 2007. godine, dakle pre završetka samog mog mandata, prihvatila kao javni dug, znači ona država mora donese zakon o javnom dugu, i prihvatila je sve te gubitke svih zdravstvenih ustanova u celoj Srbiji. Moje gubitke nisu prihvatili jer ih nisam imao, ja sam ih vratio od sopstvenih sredstava. Kako? Sad ću da vam objasnim kako. Ja sam ih vratio s ostalih sredstava, razumete? I ponos mi je što sam to radio. Što nisam imao samo budžet države Republike Srbije oštetio, uništio za 3 miliona. Kako zdravljate? Kažete, znate kako? Znate šta? Jednostavno morate da ste jedan dobar domaćin da kompletno vladate situaciju bukvalno 24 sata. Ne 10, 8 sati, 24 sata. Morate imate dobar tim pravnika i dobar tim ekonomista oko sebe, koji će jednostavno pošteno da rade taj posao i koji će znati stručno i profesionalno da rade taj posao. Treća stvar, morate da imate dobar tim načelnika da štedite. Štednja je osnovna priča. Tada je tadašnji ministar zdravlja Tomislav Milosavljević govorio uštedite, radite sa manjkom radne snage, moći ćete da imate i kako se zove veće plate. Ja nisam mogao da imam veće plate jer sam imao neugovorene radnike. Kolega Dušan je bio predsednik sindikata tada i mi smo imali više puta sastanke sa njima na nivou zašto jedno dežurstvo je plaćeno, drugo nije plaćeno, zato što nema para. Ima para, ali nema namenskih para. Namenskih para za plate. Vi ne možete da uzmete novac za lekove pa da dajete recimo tamo nenamensko trošenje. Ali se to radi da. U zdravstvenom centru. Da, to se radilo, to se i sada radi, to se i radilo pre toga. Dozvolite samo da vam kažem. Jednostavno, dakle, ono što ode na bolovanje, 50, 60, 70 njih, ja umjesto da primam radnike na tim radnim mjestima, ja sam taj novac davao tim neugovorenim radnicima. I onda, išli su programi socijalni, onda penzije i tako dalje i tako dalje, i onda sam tako te ljudi ugovorio. Iz jedne stranke bili neugovoreni radnici? Ma to me savršeno ne interesovalo. Razumete, da li su sad bili iz jedne, iz druge, bili su građani grada Vranja, našli ljudi i sve na to mislim, nikada nisam delio ljude da stranački, ne stranačke, na ljudi iz ove zone stranke, vi kad imate problem, vi taj problem morate da rešavate. Zdravstvo je vrlo osjetljiva institucija, vrlo osjetljiva priča, ta bolnica recimo, ona daje logistiku na 280.000 ljudi, razumete, Čirskog i ona i samo Kosovsko Pomoravlje, vi morate imate leko, morate imate sanitarski materijal, morate imate gorivo za hitnu pomoć, morate ljude da šaljete na edukacije i tako dalje, da zanavljate kadar. Dakle, to je kompleksna priča. Tada je bilo 2205 radnika, shvatate, sad ih ima negdje oko 1400, 1500. To je najveća fabrika u Čirskom regionu, koja redovno prima, pazite, plate, država je revnosta u tim isplatima, dakle, ona redovno daje i plate, i za lekovi, i za sanitarski materijal, i za gorivo, i za edukaciju, i za sve. A para opet nema, a problema nikad više. I zašto to vam zmišlja? Nema para, evo, kaže dr. Stanković da država lepo daje. Ne, lepo je to krenuo dr. Stanković da nam objašnjava i da nam pojašnjava, samo moram da kažem, on je jednu vrlo lepu rečenicu rekao, ali onda je sve otišlo u javni dug i samim tim sva dugovanja koje on nasledio su otišli u javni dug. I znate li vi koliko onda lako da kad se vama otpišu dugovanja koje ste vi nasledili,
ta dugovanja više ne postoji, naravno da ćete onda biti dobar domaćin, da ćete vrlo lepo da koordinirate zdravstvenim centrom i da budete vrlo uspešan direktor. I čovjek je imao tu sreću, bila su i bolja vremena. I malo pre ste pomenuli politiku, ja vam odgovorno tvrdim da je politika ta koja je nažalost uništila naše zdravstvo. Jer ja sam bezbroj puta ponavljao, vi znate da su zdravstveni centri bili legla političkih nekih grupacija koje su radile kako su radile i malo pre kako rekao se zapošljavalo se sve i svašta i nije se, i kamo sreće da se zapošljavalo, zapošljavali lekari, medicinske sestre, znači to osoblje koje je neophodno. Ne, tu su najviše zapošljavali portiri, serviri. Pa naravno da su, to su, pa znate, ko je bio od 2008. do 2012. godine, pa sve stranke je bilo. Kada je to radila, Nikola? Da. Ali da li je samo uskri zbog toga ili su tu neki, oni su uvijek bili... Znate kako, oni nose najveću odgovornost zato što je njihovo ministarstvo bilo. I kada je njihovo ministarstvo, oni su mogli sve kako su hteli i šta su hteli da rade, jer su se išli jednom normalnom možda logikom do tada da će opet doći vreme kada će sve to dođe u javni dug i mi ćemo ponovo sve te radnike da ugovorimo i da nastavimo dalje. Međutim, država je napravila presike, rekla ne, više tako ne može, tako nećemo da radimo, pa ćete vi sada se snalazite kako znate i umete. I tužno je što sada sve te posledice, nažalost, snosi neko drugo rukovodstvo koje je najmanje možda krivo, mada iskreno, znači ja nisam oduševljen njima. Ja sam to isto vrlo često ponavljao. Pa zato što sam smatrao da je mogu drugačijih stvari da se radi. Znači što sam smatrao da ne bi trebalo, znači da dolazi do nikakvih novih zapošljavanja, da se ne primaju dalje serviri, servirke, kuvari i ne znam šta sve dalje. Pa nažalost, one informacije koje sam ja imao, upravo je to rađeno. Ja sam onda na neki način tu došao u sukob sa njima, ne da ne zapošljavaju, neka zapošljavaju lekare, neka zapošljavaju sestre, ljudi, to je zaista neophodno. Evo, gospodin Stanković je 40 godina tamo radio, Dušan isto sa njima, oni najbolje znaju... Oni dana zabranu zapošljavanje. Pa sad, treba da kažem nešto što ne bih trebao da kažem. Pa ne znam. Jeste zabran zapošljavanje, ima da one privremene, povremene poslove, pa neka zamena, pa ovako, pa onako, i uvek se tu vrti neki određeni broj ljudi. Dok ne budemo stavili tačku i dok ne kažemo zdravstvo više neće da bude političko jezgro i nećemo odatle da crpimo glasače, nećemo odatle da se odatle vodi glavna politika, verujte mi da boljitka neće da bude. Da li je to moguće u Srbiji da zdravstvo ne bude? Ja ne znam da li je moguće u Srbiji, ali ja polazim od sebe, znači ja bi zaista... Moguće. Nisko. Ljudi, malo pre ste čuli, vi znate da neke odelenje nemaju osnovna, nemaju... Vrlo često se dešavalo to i u novinama izlazilo. Te nemaju rukavice, te nemaju špriceve, te nemaju iglede, te nemaju infuzije. Znači, neko će da umre zato što... Građane i ljude koji nas gledaju možda ne zanima kako je došlo od tih problema, ali ih verovatno zanima da li će to da se reši i kako može da se reši. Mi se iskreno nadamo da će da se reši. Jer u 21. veku da nemate zalog, gazu, kanice, često je... Pogledajte ove punktove koje dočekuju imigranti, imate sve moguće lekove, sve moguće opremu, sve što je potrebno. Znači, država ipak ima za njih. Ovde mora nekako da se to malo ustroji, da to bude verovatno malo drugačije, da se malo bolje politika vodi prema svemu tome. I ovo što rekao ste, verovatno da ima i štednje, ali ne treba štediti u lekarima, ne treba štediti na platama sestara. Znači, oni to rade, oni to zarađuju, oni moraju da imaju motivaciju da rade što bolje svoj posao. Koliko je ovo, spominju se često plate ovde, vi radite u specijalista ste, radite sa sestrama. Mislim, stvarno, koliko su taj plate i zarade motivacijalni faktor kod vas? Imate to srednjoškolsko osoblje koje radi za 30-35 hiljada dinara, lekar specijalista ima 80, 60 opšte ili specijaliste. Specijalista 65. I onda možda sa dežurstvima. Sa dežurstvima napravi 80. To je, da, to je novac koji dobije neku u javnom preduzeću sa srednjom školom. To su plate iz 2006. odnosno 2007. godine. Moram da vas podsjetim na dve činjenice. Prva je da smo mi dve godine, znači zdravstvo, odnosno pre svega lekari specijalisti, dve godine unazad, kroz solidarni porez, a onda i kroz porez o smanjenju plata, više od 10% dobili umanjenje svojih zarada. Sad, svi u zdravstvu, a u početku smo bili samo mi na udaru, smo imali preko 60.000. Znači, već dve godine, znači, imamo plate koje su najniže u regionu. Apsolutno to onda reperkutuje i na stanje našeg zdravstva, koje je verovatno na najnižim granama u celom regionu. Ispred nas su sve, bukvalno sve, okolne zemlje. Znači, da ne idemo dalje. To govori o tome da tu zadovoljstva radom, zaradom, a samim tim i odnosa prema poslu, zaradu, ne može da bude na visokom nivou nikako. Znači, to je takođe jedan od osnovnih problema.
S druge strane, ja sam siguran i znam, po ljudima koji su moje kolege koje rade sa mnom, koji su zapošljeni nama, spremni smo mi da radimo i to tako, ali da se vidi izlaz iz tog tunela i da se vidi rešenje svega toga. Trenutno ne vidimo da se to dešava. I da li ćete budete zadovoljni ako vam sad posle nove godine, ko što je najavio Vučić, vrati 10% koje vam je uzao? Pa, tu se vraćamo 10, na... 10, biće 8 ili 9? Tako je, znači delimično vraćamo ono što nam je odredno, znači da se razumemo, ne govori se tu o povećanju. Nemamo mi nikakvo povećanje. Mi se polako vraćamo na onu početnu poziciju iz 2014. godine. Dobro. Što je, je li tako, ništa, znači, danas je svet komunikacija i svega toga toliko dostupan svakome, tako da je veoma lako napraviti poređenje sa svima drugima, da ne govorim o tome da vrlo često dolazim u kontakt sa kolegama iz drugih sredina. Šta oni kažu kad se vidite sa njima? Jednostavno, ja stičem jedan utisak da su svi oni, pre svega organizacijalno, znači stručno, kadrovski, a i po opremi daleko za nas. Tu je naš najveći problem. Za sve to ima sredstava i ima para. Može da se nađe i može da se dvoje i u ovakvom okruženju. Zašto se on dvoje? Problem je verovatno u tome kako se to raspodeljuje, gde se raspodeljuje i na koji način se to radi. Nije to karakteristika Branka, da se razumemo. Nije karakteristika samo našeg, ovde se govori o većini mesta. I ja stalno imam neki utisak da se u stvari u ovoj zemlji sve podređuje nekom glavnom jednom centru, odnosno Beogradu, sve tamo. Koliko puta, koliko, mi svi znamo, koliko sad već pacijenata za pojedine usluge mora da ide na stranu, a ne može da obavi tu. To su izuzetno veliki troškovi, zato što jednostavno naša ustanova neke stvari ne može da zanavlja. Mi smo izgubili pre nekoliko godina angiosalu, što je izuzetno veliki utisak. Da ne tumačim zbog čega i šta i kako. Šta je to angiosala? Angiosala je kardiološka sala gde se rade urgentne kardiološke intervencije, kao što je poznato narodu, kateterizacija, koronarografija i tako dalje. Znači, imali smo spremne lekare koji su bili spremni da se dodatno usavrše i da bave to. Postojala je volja da se to dodeli Vranju, a dobio Leskovac, koji je na 40 km od Niša, koji već ima tu angiosalu, što je... Niko nije rekao da... Je li to politička, gospodine Stajiću, je li to politička odluka nečija? Ko je jače lobirao, ko je... Sve je lobirao, sve je lobirao. Što gospodine Stajić kaže, politika u takvim stvarima i u zdravstvu, mislim, to je nauka. Može li od politike da si ima mnogo koristi? Verujte mi, upravo ovo što smo govorili, da se dobro politički možda lobiralo, ta angiosala bi možda bila naša. Pomenuli ste malo, da se vratim, motivacija. A zamislite vi kako ovim lekarima koji su nagovorni, koji rade najosetljivije poslove, lekari hitne pomoći, pritom ne primaju nikakvu platu, imaju kući i ženu i decu. Zamislite vi koliko je onda njihova motivacija da oni rade. Ja sam rekao nekoliko puta, po njima treba orden da se da. Znači oni nemaju, njihova sudbina je jako loša, ali oni idu i pomažu drugim ljudima. I mora da se naprave neki kriterijumi kako će to gospodin Stanković možda i bolje zna na osnovu čega se ti ljudi ugovaraju. Da li je to njihova dužina radnog staža, da li prema socijalnoj karti. Ne može zato što je neko pripadnik SNS-a ili SDPS-a ili SDS-a da zbog toga bude ugovoren, a ovi ostali koji su možda duže rade, da ne budu. Pa to bi verovatno kolege bolje rekli, su oni stalno tamo i viđaju šta se dešava. Tu već ulazimo u brzino kolo iz koga nema izlaza. Imamo sad jednu situaciju u Vranju dosta paradoksalnu, gde je sadašnjeg direktora bolnice, doktora Vladu Stankovića, postavio je SNS, pa posle nekog vremena nije bio zadovoljan ime. On je bio član SNS-a, kad je kao kada SNS-a, kako nije. Samo da vam kažem nešto, samo da se vratim ovako postupno. Kolega Dušan, dok je njegova partijska priča bila aktuelna od 2008. do 2012. godine, kad smo imali premijera predsednika Tadića i tako, svo urušavanje prirode i zdravstva je bilo tada. Mislim da ovde sada ne zamajavamo ljude i građane. Ovo su sada posledice, znači sad ne možemo mi da kažemo zašto su nam smanjene plate, penzije i tako da, zato što je moralo to da bude. Da nije bilo toga, ne bi bilo nikakvih ni plata, ne bi bilo smanjenja nikakvih plata ni penzija. Ne,
penzije i plate su anđeo smanjene u cijeloj Srbiji, shvatate, nezavisno svega ovoga. Dodatne gluposti su pravljene za vreme vladavine te vlade, shvatate, što su pravljeni neugovoreni radnici, što je urušavana priredba, priroda, što je bruto društveni proizvod, dug, negde 70% i tako dalje. To neko treba sad da vrati Nikola. To treba, to upravo Vučić i radi. Shvatate, Vučić ispravlja sve ono što je neko urušavao. On je urušavao ekonomiju, privredni sistem, finansijski sistem, sve ove zemlje. Vučić ispravlja sve od zdravstva do privrede. Tako je, tako je. I sada mi moramo stanemo na noge. To Lončar nije radio. Zna se ko je bio ministar zdravlja, bio je Tomica Milosavljević i bilo je, kako se zove, profesorka Đukanović. Vi ste pod njihovim mandatom bili direktor zdravstvenog centra. Da, ja jesam bio tada, tada je Koštunica bio premijer, shvatate. I sada, to je i do čoveka. Ja sam vodio računa da jednostavno trošimo onoliko koliko jednostavno treba da potrošimo, ono što mi zakon daje. Da ne smijem da se ponašam drugačije. To se krivi što odgovara, shvatate, kako ću novac poreskog obveznika da prošlo onako kako ja hoću, ne onako kako treba, ne, ne, dozvolite samo da vam kažem, prema tome, dakle, te insinuacije, znate, najmanji smo u toj priči sa platama u celom regionu, jeste, ali nije kriva vlada i ove Vučić što smo takvi kakvi smo, a morao je da smanji, jednostavno, a što misli zato što je hteo i zato što mu se prohtelo, nego zato što... Više ku javnim preduzećima, ne da smanjuje možda plate profesorima. Tako je, to je stvar izbora. Ne. Morali smo svi podjednako da, i misle da on čovjek to dobro radi, a tere smo morali svi podjednako da podnesemo, dakle to smanjenje, shvatate, dakle i onaj radnik, i onaj sa minimalnom penzijom, i onaj sa velikom penzijom, i profesor, i doktor, i tako dalje. Zato što je sve to neko drugi zakuvao ovu priču. Shvatate, da je neko lepo poslovao, da se neko lepo ponašao, da je neko radio privatizacije poštene, a ne nepoštene, sve do ovoga ne bi došlo. Da neko nije zaduživo zemlju onoliko koliko je sada zadužena, sve ovo Nikola ne bi bilo. Prema tome. Dobar period bio kad je bio Koštunica i kad ste vi pripadali njegovoj stranci, pa onda nastao jedan mrak i propast, pa je opet sad se dižemo na noge. Da, sad se dižemo na noge i ja verujem da će Vučić da digne prirodu. Vučić će da digne prirodu na noge, verujte to, i povećat će i plate, iće to polako, skromno, ali će ići. Ići će i rast, kako se zove, proizvodnje i prirode. Čuli ste ga sinoć na televiziji i ja verujem njemu i mislim da će građanima da bude bolje. Ali mora da se štedi, Nikola. Kad se to desi i kad se to desi, onda ćemo vjerojatno imati zavoje, gaze i materijalu. Ne, dozvolite samo da vam kažem, zavoja i gaza, država je i sada revnosna, nemojmo, država daje dovoljno para onoliko koliko treba i za zavoje i za gaze i za plate. Neko što je ovakav džumbus, jednostavno haos u zdravstvu napravio, primajući po celoj Srbiji negde 200, negde 300, negde 500 radnika bez pokrića, shvatate, za to Vučić i ova vlada nisu krivi. Gospodin Jovanović kaže, samo da ne govorimo o nekom periodu i da li je propast nastala tada ili sad. Vi ste dobro primetili da je to stvar izbora. Da li ćemo da rešavamo situaciju smanjenjem zarada pojedinim delovima ili ćemo da partijsko zapošljem i višak otpuštam. To je stvar izbora. Ja bih volio da podsjetim doktora Stankovića za poštovanje da vreme, a i sam je napomenuo njegovog počinja zdravstvenog centra, da smo imali dosta prilike da razgovaramo ja kao predstavnik sindikata i tako dalje, da smo tada imali veoma veliki problem oko neisplaćivanja rada nedelje. Naravno. Da je preko 100 lekara tužilaštvo u zdravstvenom ustanovu zbog toga i dobilo kao neosnovnu odluku koju je doktor Stanković tada doneo. I tada se pojavio taj jedan inicijalna kapsula, znači nisu samo dugovi tad nastali, postoje neki elementi od ranije, ali svako je vodio i rukovodio onako kako je smatrao da treba i kako je dobro. I gospodin Vučić sada je napravio svoj koncept, napravio je izbor, odlučio je da tako se ima. Ja se uvek pitao zašto u nekim drugim javnim preduzećima nije došlo do tako solidarnog poreza, nije došlo do sniženja plata, zašto se u pojedinim agencijama to ne dešava, zašto su takvi, da ne idemo već na tu širu politiku, ali u redu, to je stvar izbora.
ocenu toga ćemo i polako vidimo i gledamo da li će biti bolje ili ne. Za sada, objektivno i trenutno stanje, ne želim da ulazim šta će biti ostalo, ali situacija uopšte nije ružičasta. Samo da zvore, držao, samo, ne, ne, zarad istine, samo kratko, samo da se nadovežem, pazite. To vreme tada kada je Dušan bio predsednik sindikata, to je ono što kad čovek, ja moram to da kažem, jednostavno nisu mu prijemčive neke stvari ili ih ne razume. Para je bilo i za dežurstvo i za plata, ali nije bilo namenskih para za to. Da li me razumete nikoga? To je velika Dušane razlika. Shvatate, ja sam imao malo za platim ta dežurstva, ali da ne plaćam sanitetski materijal i lekove. Opet bi se neka rupa napravila. No, naravno, onda bi tužili dobavljači. Namjenskih para za to nisam imao. Ja sam to počeo da plaćam onda kada su se stvorili uslovi. Kada sam ugovorio te neugovorene radnike. I to je prosto na prosto ta činjenica. Sada, kako se prave gubici? Ti nenamjenski radnici sada. To je taj haos. Svatate, oni tuže. Sa parčetom papira, obračunski listić, idu u sud, sudija im potpiše direktnu, kako se zove, isplativu ili vam blokiraju račun. Svatate, ali oni nenamensko rade trošenje sredstava. Zato vi nećete imati ni gazu, ni lek, ni injekciju, ni penicilin, ni špric, ni ništa. Sada se vodi... Ne, u zdravstvenom centru nema ni jednog direktora iz SNS priča. Goran Stanković. Ne. Idemo na reklame, vraćamo se, vidimo se. Sigurno. Šta je potrebno za fantastičnu kafu? Jaka želja, malo vremena i kraći odabir mesta. Otkažite sve obaveze, zauzmite mesto u najboljem kafeu u gradu. Ekskluzivno, samo za vas, dobar ambijent i profesionalna usluga i veliki broj toplih, alkoholnih i bezalkoholnih pića, kao i određene vrste poslastica, sladoleda i šejkova po promotivnim cenama. Dozvolite da se samo par trenutaka pretvore u nezaboravno podne ili veče. Poklonite sebi trenutke istinskog uživanja. Samo za vas. Vulevu kafe. Preko puta tržnog centra Doma vojske. Dobrodošli. Pisar Vranje. Najveći izbor elektro i vodovodnog materijala. Široka ponuda kanalizacionog materijala. Veliki asortiman sanitarije i keramike. Šrafovska roba. Oslonite se na naše iskustvo. Zadovoljan kupac je naša najveća reklama. Pisar Vranje. Telefoni 017 404 133 i 062 413 027. Nemanjina 27. Pisar Vranje. Kosa je najveći kompliment prirode i tretman tog komplimenta je u našim rukama. Posetite frizerski salon Ninja M i neka vaša promena počne. Vaše zadovoljstvo je naša jedina briga. I to nije sve. Budući da je zadovoljstvo pojedinca sopstvenim izgledom imperativ modnog doba, nastojimo da vam svojim radom omogućimo da se apsolutno zaljubite u vašu figuru i lepo lice. Budite jedinstveni, neponovljivi, očaravajući, zaista božanstveni. Frizerski salon Ninja M, Vule Antića 24/1, Vranje. Telefoni Ninja M 064-26-49-602. Ninja M. Stari kvalitet usluga na novoj adresi. Agencija za registraciju vozila King. Prenos, osiguranje i registracija vozila. Tehnički pregled, izdavanje zelenih kartona, izdavanje uverenja o atestu. Agencija King nudi sve vrste osiguranja, putno osiguranje, osiguranje imovine. Plaćanje na 6-mesečnih rata putem administrativne zabrane preko Alfa banke. Sve u jednom danu i na jednom mestu. Agencija za registraciju vozila King. Agencija King na novoj adresi, Nemanjina 42, preko puta Gnjilanskog supa. Plavi market, Alex Tehnika.
Širok je asortiman proizvoda pod jednim krovom, jedini market u gradu koji je spojio kvalitet i niske cene. Najniže cene u gradu, uđite sa željama, sa osmehom izađite. Alex Tehnika, plavi market u naselju Palestina. Telefon 017-440-444. Dobrodošli. Plavi market, Alex Tehnika. Pravo je vreme da nešto promenite u svom domu. Salon nameštaja Ivan R. pomoći će vam da promenama budete zadovoljni. U našem salonu možete pronaći najveći izbor tapaciranog nameštaja, najbolje ponude trpezarijskog nameštaja, kuhinje po vašoj želji i meri, kupatilski nameštaj, jednom rečju sve što je potrebno vašem domu za ambijent i snova. Salon nameštaja Ivan R. Telefon 017-410-266. Novo u Vranju, mala ruska apoteka u glavnoj ulici iznad Iva. 100% prirodni preparati i rezultat ruske vojne medicine. Iz ponude izdvajamo. Kapilar poboljšava cirkulaciju krvi i ubrzava oporavak posle infarkta i šloga. Linija Artroaktiv leči upalne i degenerativne procese, kičme i zglobova. Sofia Geli krema leči proširene vene, otklanja bol i grčeve u nogama. Arteroclefit smanjuje masnoću u krvi. Gepatrin čisti jetru. Endokrinol poboljšava rad štitne žlezde. Zlatni mumio za jačanje imuniteta. Kartalin lek za psorijazu. Tentorium mast za zglobove i vene. I još mnogo drugih lekovitih preparata. Ruski šamponi protiv peruti i opadanja kose i za rast nove. Imamo i rusku Bajkalovu kozmetiku sa ionima srebra i zlata, proizvedenu po receptu babuške Agafi. Konsultacije sa lekarom sredom popodne. Mala ruska apoteka se nalazi u ulici Kralja Stefana Provenčanog broj 185. Započnite dan zdravo sa nama, Ribarnica Petnik. Uslužno pečenje i prženje riba. Novo u Petniku, novo u Petniku. Bioshop zdrava hrana, Bioshop zdrava hrana. Program za dijabetičare, proizvodi bez glutena, sve vrste integralnog brašna, slatke i slane grickalice na meru. Domaća zimnica, sarajevski ratluk. Zdravlje ulazi na usta. Ribarnica Petnik, Cara Dušana 32. Kontakt telefon 017-405-043. Kontakt telefon 017-405-043. Odraz sigurnosti i kvaliteta. Nameštaj Mladenović, Vranje. Poklonite sebi trenutke istinskog uživanja. Salon lepote Dolis je potreba svake savremene žene. U toplom ambijentu, profesionalni tretmani ispunit će vas optimizmom, energijom i potpunim zadovoljstvom. Samo za vas, Biodroga i Janssen nemačka kozmetika, radiotalasni lifting lica i tela, mezoterapija bez igle, različiti tretmani lica, lečenje problematične kože, mikrodermoabrazija, topla i hladna depilacija, nadogradnja i izlivanje noktiju, pedikir, manikir, profesionalna šminka. I to nije sve. Potamnite brzo u našem solarijumu. Sa nama vaši snovi postaju realnost. Salon lepote Dolis, ulica Moše Pijade 33. Telefoni 017 418 568 i 063 431 674. Preko puta vrtića Naše dete. Salon lepote Dolis. Želiš da odeš? Tražiš bolje? Čini ti se da poznaješ put? Budi oprezan, informiši se. Sačuvaj sebe, ne dozvoli da budeš broj. Tvoj život nije na prodaju.
Projekat unapređenja postojećih mehanizama za prevenciju migracije i trgovine ljudima finansiraju Evropska unija, vlada Švajcarske i vlada Republike Srbije preko programa Evropski progres. Vreme je da vaš dom zablista novim sjajem. Univerzal Miratovac. Proizvodnja najkvalitetnijeg nameštaja po vašoj meri. Aluminijumska stolarija. Najveći izbor sobnih vrata koji će vašem domu dati potpuno novi izgled. I to nije sve. Proizvodnja peleta za vaš potpuni užitak. Kvalitet i povoljne cene nas izdvajaju od drugih. Univerzal Miratovac. Iskoristite priliku za besplatne vaučere Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija u iznosu od 5000 dinara po osobi za smeštaj na Besnoj Kobili. Odličan smeštaj u prelepom planinarskom domu, u sobama sa sobstvenim kupatilom, TV-om i internetom. Predivan restoran Planinska kuća sa dobro prepoznatljivom kuhinjom. Informacije i rezervacije na telefone 427-503 i 418-809. Čekamo vas, dobrodošli! Dobrodošli nazad u 1 pa 3, pričamo o zdravstvu, gosti dr. Miroljub Stanković, predsednik Saveta za zdravstvo SNS, gradski većnik Aleksandar Stajić i dr. Dušan Jovanović iz SDS-a i načelnik službe transfuziologije u bolnici. Hiruški blok je jedna od tema koja se dugo već 9 godina traje izgradnja tog hiruškog bloka. Dokle to stiglo? To se još uvek ne... Znači, hiruški blok je počet, pa i pre 2006. godine, ali 2006. godine je de facto počeo da se pravi Tončev gradnja sa projektom koji su Španci pravili, koji cirka košta nekde oko 200.000 dolara, a sve u projektu Svetske banke, znate, i završen je pokrivenje negde 2007. godine, dakle onakav kakav je sada, e posle toga da li se nešto radilo ili ne, to je priča za ovo sadašnje rukovodstvo ili za ono prethodno, međutim siguran sam i imam pouzdane podatke, a i uličnim kontaktom sa državnim sekretarom Vekićem, ministarstvo je obezbedilo dakle sredstva preko evropske firme Progres, da napokon se taj hiruški blok sa nekih cirka 3 miliona evra završi. I da imamo useljenje, dakle, svih tih važnih vitalnih disciplina. Šta treba se nalazi u tom hiruškom bloku? U tom hiruškom bloku, znate, on je fantastično lepo projektovan, dakle, od onog prijemno triježnog odelenja i diagnostike do hiruških operacijalnih sala, 5-6 njih na broju, do nekih 7-8 liftova i tako dalje i tako dalje, do intenzivne nege koja bi bila fenomenalna, povezana sa kardio salom, odnosno kardio sobom na internom odeljenju i tako dalje i tako dalje. Dakle, to bi bilo jedna zgrada, jedna bolnica, sve hiruške discipline pod jednim krovom, povezano sve to toplim hodnicima, gde bi se znalo da pacijent dolazi na jedno mesto i izlazi na to isto mesto, smatate, a ne sad ono lutanje na nekih 200-300 metara sa hirurgije do rengen diagnostike, do diagnostike endoskopske i tako dalje. Koliko para fali da se završi hiruški blok? Pa znate, da bi se sama hirurgija uselila i počela operativno dakle da radi, negde treba cirka oko 3 miliona evra. A možda još i toliko da bi to sa kompletnom tom infrastrukturom, sa tim prilaznicama, saobraćajnicama, bilo sve to gotovo. Znači još 3 miliona i za opremu i za sve ostalo? Pa za opremu ne, za opremu negde oko milion i po evra bi bilo dovoljno da mi imamo nešto od opreme, međutim da bi se zanovila neka oprema treba negde oko milion i po evra. A Nikola, vidite, znate što mene najviše kao čoveka i kao hiruga boli, shvatate? Kad vi vidite, pazite, što je mene bolilo kad sam ja došao u 2004. godine? Dakle, ja sam zatekao sam, kako se zove, gubitak od 3 miliona evra i razmišljao sam. Dakle, ja umjesto da vraćam tih 3 miliona evra, ja sam mogao to da uštedim i da napravim
ja. Ajde, ja. Rukovodstvo da napravimo, mi hiruški blok, ne da molimo i moljakamo neke druge. Da bi se napravilo novih nekih 10 miliona eura, pa mi smo mogli dva hiruška bloka, Nikola, da napravimo. Ne, niti da čekamo Progres, niti Svetsku banku, niti niko. 40 miliona trenutni dug bolnice zdravstvenog centra. Ne. Oko 10 miliona cirka, to je neko moje viđenje, oko 10 miliona evra, oko 1 milijarda, to bi Sandi možda mogao i bolje da zna, jer u toj aktuelnoj priči, oko tih deobnih bilansa, on je u toj priči učestvovao, ja nisam, ali s obzirom na onu činjenicu, dok sam još bio... Za tri hiruška bloka je dugovanje. Dugovanje, otprilike za tri hiruška bloka, to je ono što čoveka normalnog boli, Nikola. Znate, mi nismo debeli od nikoga ništa da uzajmljujemo, niti ko da nam šta daje. Mi smo sve to mogli sami, shvatate? A zamislite da nam je neko drugi dao i da smo sav ovaj novac upotrebili, što malo pre kolega Dušan reče, na edukacije, na prijem kadrova, na takvu angio salu, na neke druge sadržaje itd. itd. Gde bi nam kraj bilo? Bilo bi dobro građanima, bilo bi dobro pacijentima, bilo bi dobro ljudima, a mi ovako sada preživljavamo survival. Znate, one emisije na televiziji, to je preživljavanje u vranjskom zdravstvu. Nažalost, to je tako. Nadamo se da će biti bolje. Pre neki dan prošle je potpisan protokol gradske vlasti sa javnim preduzećima u vezi hiruške. Hoćete da ste to čemu se... Vidi se, znači, grad Vranje, zaista mogu da kažem i da pohvalim time i gradsko rukovodstvo, da zaista čini sve moguće napore da se to zdravstvo, koliko toliko da mu se pomogne, se dovede u red. Vidi se da smo stavili sva javna preduzeća maltene na raspolaganje, samo da bi taj hiruški blok krenuo i da bi se taj hiruški blok nekako izgradio. E sad, ono što smo malo prepominjali, što mene brine, to je što ćemo mi njega da napravimo i fasadu ćemo da mu lepo uradimo. Koliko će posle toga da košta to unutrašnje opremanje, koliko mi imamo sredstava za tako nešto, to ćemo da vidimo kasnije. Doktor Stanković kaže da premijer Vučić radi veliko na oporavku u svim segmentima. Ako to kaže doktor Stanković, iako on to... Ako mogu da kažem, sam se dodešu, premijer Vučić je lično rekao, to znam pouzdano, iz pouzdanih izvora, od naših političkih predstavnika i prezenata odavde iz Vranja, iz Vranjskog regiona, od Dragana Stanovića Bosketa, državnog sekretara, od našeg predsednika gradskog odbora Bulatovića, gde je premijer Vučić rekao da je izuzetno lično zainteresovan da taj hiruški blok bude napravljen i sagrađen. Ministar Lončar, de facto, isto tako, dakle, ovo nije rekla Kasala, ovo su činjenice, i ja sam zato ubeđen da će hiruškog bloka biti i da će ga Srpska napredna stranka, ministarstvo zdravlja napraviti. To sam ubeđen. Ovo sam pitao zbog što gospodin Stajić kaže da sad ne zna, nije siguran kako što... Samo da vam kažem nešto, smatram da bismo... Oprema će se i oprema mora, pa ne može samo gola sa sada. Da bi mogli da sve uradimo, ne možemo da se oslanjamo ni na Vučića, ni na... tamo ne znam koliko vladi, moramo mi ovde sami da sedemo da se dogovorimo. Znači, politika je čudo i moramo zaista da se, da batalimo politiku, da napravimo neki dogovor i da svi zajedno lobiramo prema određenim ministarstvima i da svi zajedno tražimo, da kukamo, da molimo da neke stvari uradimo i da odradimo. Ja verujem da gospodin Stanković pripada stranci koje, znači, vodi ministarstvo zdravlja, da oni verovatno imaju najveći broj kontakata i da zaista treba da se uključu sve to i da pomogu. I sve ostale političke partije koliko imaju ove mogućnosti da pomognu, jer samo tako ovaj grad može da napreduje, samo tako možemo da oporavimo zdravstvo i samo tako možemo da idemo napred. Nastavimo li ovako da obećavaju jedni, ovi drugi vuku nazad zato što to nije njihovo, ovi hoće napred zato što im treba za glasače, onda nećemo ništa da radimo. Kako vama deluju sve ove priče, da će to da bude gotovo, to je već sređena stvar? Pa ovde smo čuli izuzetno značajne i važne izjave koje su date, koje govore o tome da će sve biti završeno, da će sve biti urađeno i na radost i sreću, znači pre svega građana i pacijenata koji će dobiti verovatno bolju uslugu. Ja lično nisam siguran u to. Ja nisam siguran u to jer svedoci smo da je svega ovoga bilo i ranije, da prolazi vreme, da je dosta vremena prošlo i da još od prošle godine postoje najave da će stići određena sredstva za dogradnju i završetak hiruškog bloka i još uvek ništa nije stiglo. Znači, nema pokretanja radova, nema napretka dok sredstva ne dođu. Izjave i obećanja odavno postoje. Postoje i neke druge stvari, a to je da se u prethodnom periodu, pa evo ja ću da kažem možda od 2008. pa nadalje, mnoga sredstva, sad su to više insinuacije nego što su, je li tako, priče sa podlogom, ali
postoje činjenice koje daju za pravo da sumnjamo u sve to. Bilo je takve da postoje sumnje da su se određena sredstva koja su bila namenjena hiruškom bloku koristila u druge svrhe i druge namene. Ranijem periodu. Postojali su službe i odvolenja koje su bile rukovodstvu bliske i one koje nisu. Mi smo svedoci toga da je jedno odelenje, odnosno dva najmanje odelenja, bukvalno ruinirana u Vranjskoj bolnici, pre svega mislim na dečje odelenje, a onda mislim i na grudno odelenje, odnosno fiziologiju. Ujedno hiruško odelenje je u zgradi koja je za današnje savremene uslove neprihvatljivo. Da se razumije. Zbog čega su ta odeljenja bila forsirana? Zato što je, znači, ceo sprat dečjeg odelenja bio uzet gde je premeštena neurologija, ne znam po kom projektu i po kojoj logici. Postojala je u to vreme, mi smo sa doktorom Stankovićem tad bili i razgovarali, plan da se na terasi internog odelenja tako izvrši dograđivanje i da se tu prebaci grudno odelenje, koje je bukvalno iz svojih prostori adekvatnih i nameni i potrebi, jel tako, sa izolacionim blokovima i tako dalje, znači prebaci se u sklopu internog odelenja, a ono je bukvalno najureno sa tog područja, oduzeto je infektivnom odelenju, ceo dečiji tako deo, gde je na neki način natrpano to grudno odelenje koje radi bukvalno u nemogućim uslovima. Zašto je to radi? Da bi se druga služba namestila iz nekih drugih razloga. Koji su razlozi? Ja mogu samo da pretpostavljam. Opet neki politički ili neki lični ili zbog čega? Pre svega finansijski razlozi, po mojim nekim saznanjima. Znači, na to da postoje službe koje su finansijski doprinose i one koje rade i po tome, po fondovskim cenama i po onome i da nisu profitabilne za centar i da tu postoji veliki problem. Ne bih ja sada ulazim u detalje svega toga, ali to je veliki problem koji godinama stoji i koji otežava lečenje ljudi u našem centru. Znači, to je nešto što je urađeno preko reda i kako ne... Sad, s obzirom na to pričate, da li će izgradnja tog hiruškog bloka da reši sve probleme u vranjskom zdravstvu? I sad pričate ovo što nema veze sa strukom, ima veze sa nekim apsolutno drugim nekim stvarima. Kako te probleme rešiti? Mislim, opet se vraćamo na politiku, opet se vraćamo na neke lične sujetu neku i tako. Ne, naravno, nema sujete i nema ničega ovde, ali sigurno sve to može da se reši i sve to može da se uradi. Otprilike mi znamo kako. Kako? Znamo kako i znamo kako može. Znači, postoje projekti, postoje ljudi koji o tome razmišljaju, postoje načini kako to može da se ispravi i da se dovede kako treba. Ali stvari treba raditi po redu, po rasporedu i onako kako ide, a ne jedno preko drugog i što je u prošlosti učinjeno i sad prvo treba to ispraviti, a onda krenuti dalje. Znači, tu je veliki problem. Ajde, rešimo to pitanje. Vi ste jednom izjavili da je direktor sadašnje bolnice, dr. Lada Stanković, uništio vranjsko zdravstvo. Da li dalje stojite pri toj tvrdnji? Znate, sada, posle svega ovoga, posvestom, kada ja više nisam u toj priči, kada nisam ni jedan deo tog menadžmenta i tako da, sada ja ne bih hteo da se bavim takvim spekulacijama i takvim... Nisu spekulacije, to je vaša izjava. Da, to je bilo tada i ja to ono što sam rekao, ja sam to, ja stojim iza te priče, iza te priče. Ne, ja sam rekao da je tada, da je vranjsko zdravstvo bilo finansijski urušeno, razumete? Nije ga on urušio, on ga je svojim činjenjem jednostavno ništa nije uradio da bi jednostavno amortizovao onu ogromnu finansijsku dubiozu koju je nasledio. Razumete, i to su činjenice. Ne možemo sada kažemo da je Vladimir napravio 10 miliona evra. Zapošljavao dodatne ljude. Sad to da li je radio i što je radio, to morate pitati njega. U moje vreme to nije radio. Ajde da rešimo. Niti je radio Uroš. To je Uroš radio posle toga, kada ja nisam bio u njegovom timu, a i Vlada da li to radi ili ne radi, da li je radio ili nije radio, i to ne znam. A dok ste bili njegov zamjenik u jednom periodu? Ne, ne, tada ne, sigurno ne. A kažete mi, ajde da rešimo i to pitanje, koje stranke je član direktor bolnice? On je došao tu kao SNS, koliko meni. Direktor bolnice, ako mislite na Milenkovića, on je član Srpske napredne stranke i potpredsednik gradskog odbora, i jedini validni direktor bolnice, VD bolnice,
u osnivanju, a bolnica dakle postoji... A šta je Vlada Stanković? Vlada Stamenković je direktor zdravstvenog centra, vede direktor zdravstvenog centra. Da li postoji zdravstveni centar kao pravno lice? Da, on postoji i on će postojati sve dotle... A šta je onda doktor Zvonko? I on je upravnik... Doktor Zvonko je upravnik bolnice. A ovo je direktor. A ovaj direktor. Ali direktor je, doktor Milenković, direktor bez nekih praktičnih ovlašćenja i to. Tako je, zato što se neko potrudio, zato što se neko potrudio da ovu bolnicu u osnivanju, koja je bila registrovana, koja je imala svoj pečat, koja je imala svoj PIB, koja je imala, dakle, svoj podračun, koja je imala svoj račun, koja je imala svoj matični broj, jednostavno neko se je potrudio od političkih moćnika da jednostavno je deregistruje u Privrednom sudu u Leskovcu. Što to ošte nije upravo ono, Sandi, što je pričalo, to ne vodi rešavanju tih problema. Bolnica u postoji ili ne postoji? Molim? Jer postoji ili ne postoji? Koja? Bolnica u osnivanju. Da, kako da ne. A kažete da je deregistrovana, da je... Ne, ona je bila registrovana i ona nije ni bila registrovana kada je ministar Lončar njega postavio kao VD direktora bolnice u osnivanju. Pa post festum ide ono, ona registracija. Tako da ćemo to sada, pazite, jedino samo što nije dobila pozitivno mišljenje zdravstvenog inspektora, da ta bolnica može da radi. Pazite koji paradoks, to je čista politika, shvatate, ta bolnica nije dobila ni negativno mišljenje, ni pozitivno mišljenje. Pa ona pobogu da je dobila negativno mišljenje ta bolnica, pa ne bi mogla ni ova bolnica da radi. Pa nema treće bolnice ni druge, to je ta ista bolnica. Vidite koji je to politički paradoks. Ali ko to... To morate da pitate neke druge ljude, to sigurno Srpska napredna stranka ne stoji iza te priče i to je ono što je to loše. I to je ono što vodi produbljivanju, dakle, ovih problema u zdravstvu. Znate, mi smo morali, što malo preče Sandi, svi udruženo, da jednostavno napokon, ako je to interes države, interes lokalne samouprave, da jednostavno Dom zdravlja ima sada svog VD direktora. To je kolega Nenad Mladenović. I okej, zašto taj čovek sada se ne registruje, zašto je taj Dom zdravlja ne dobije PIB, to je matični broj, zašto ne krene u toj priči? Treba da kreni bolnica. Zašto neko stopira jednostavno dobijenje te pozitivne saglasnosti zdravstvenog inspektora? I da rešimo tu priču. Možda vi znate ko stopira. Ja imam, stvarno ne mogu da će kod nekih stvari da pređemo da komentarišemo. Ne možemo da kažemo za direktora sadašnjeg, kada je direktora Vladu, da je on dogao situaciju ovakvu kakva jeste, znači to ni podrasta. Ne znam, zaista nisam ja čuo nikada doktora Mirana da je on takvu izjavu dao, znači to ne možemo u slučaju da kažemo. Koliko god da ja poštujem ili manje poštujem neke njegove ideje, ono što radi, znači bilo bi krajnje nekorektno da kažemo da je on to radio, što je uradio. Kako ste vi zadovoljni kao gradski većnik za njegovu vladu? Ja kao gradski većnik nisam ni zadužen da ocenjujem njegov rad, niti mogu da ga ocenjujem, znači imam naravno stav, ali ne mogu da ga iznosim jer zaista sam nekompetentan da ocenjujem rad direktora koga je postavilo Ministarstvo zdravlja. Bilo bi u najmanju ruku nekorektno. Ovo što je malo pre spomenuli bolnicu i Dom zdravlja, znači doktor Milenković je zaista kadar par excellence. I to nemamo, znači on je čovjek koga ja privatno znam i nema apsolutno nikakvih mana. Znate šta je urađeno pogrešno? Nije tačno da je neko stopirao da se bolnica registruje. Ako je Srpska napredna stranka htjela da registruje... Ne, neko je uradio da se deregistruje, ali samo registruje, sam gdje. Samo sekundu, vi imate najveću moć, vaše je gore Ministarstvo zdravlja, vi biste to registrovali preko noći da je to bilo ispravno. Znači, tu je nešto bilo neispravno i po zdravoj logici je trebalo da se postavi vaš direktor na nivou celog zdravstvenog centra koji će da bude vaše, koji će da uradi podelu između Doma zdravlja. Ja to zaista ne znam, ja se to i dan danas pitam. Znate šta se plašim? Za ta bolnicu osnivanju, pa... Pa znate zbog čega, sad ću da vam kažem najiskrenije zbog čega. Zato što je verovatno da je postojala neka politička ideja da registrovanjem nove bolnice. Znači, vi znate, registrujete ovo pravno lice, ono ne uzima nikakve dugovanja. Dom zdravlja koji bi pripao lokalnoj samopravi, sva dugovanja bi pala na njegov teret i mi bi smo mogli na lokalnoj samopravu stavimo u katanac. Mi smo ljudi zaista morali protiv toga da se borimo i da se izborimo ne zbog politike, ne zbog SNS-a, zbog SDPS-a, zbog SDS-a, zbog ovih građana i zbog nas, pa i moje dete se leče u toj bolnici, i vaša deca, i vaši roditelji, i moji roditelji. Znači, to nije dobro. Ja zbog toga kažem i malo pre se pominjao, moramo svi da sednemo, moramo da se dogovorimo, barem oko zdravstva, sve ostalo neka bude politika. I sve jeste politika. Da li može, Dušane, da li može bez politike? U suštini, bez politike se ne može, ali može da se svede na minimum, na razumnu meru i može da se uz
Činjenica je da postoje ljudi koji mogu da rade, činjenica je da ima sposobnih ljudi, znači treba ih samo uključiti i treba uzeti masu. Pa gde su ti ljudi do sada? Tu su oko nas, svi su tu, ali i dalje ne postoji, jel tako, volja i želja da se svi oni uključe u taj proces i u taj postupak. Ja se izvinjavam Aleksandru, ali moram da kažem još jednu stvar. Kroz ovu priču oko podela bolnice doma zdravlja, bolnice u osnivanju, doma zdravlja u osnivanju, starih, novih ustanova, nekako dolazimo, po nekom mom mišljenju, do jedne refleksije celokupnog stanja. Znači, mi živimo u nekoj situaciji lebdenja, ni na nebu, ni na zemlji. Znate, evo sad, hoće biti izbora, neće biti izbora. Hoće biti ovoga, neće biti onoga. Hoće biti podele, neće biti podele. Ja imam neke nezvanične informacije iz dosta pouzdanih izvora da recimo neće doći do daljih odvajanja zdravstvenih ustanova koje se do sada nisu odvojile, naročito zdravstvenih ustanova u manjim sredinama. Kao što je naš... Pa Vranje je negde na granici po svim tim protokolima i po tim standardima, tako da je sad pitanje šta će tu, da li će se ići do kraja tog procesa ili ne, ali postoji mogućnost da čak ne dođe do dalje godine. A zar ne smatrate da bi to bilo najispravnije? Zar ne smatrate da bi mnogo bolje bilo... Nama je uopšte nije dolazilo do odvajanja na nivou cele Republike doma zdravlja od bolnica. Verujte mi, znači, sve bi to mnogo bolje funkcionisalo. Razdvajanja zdravstvenih ustanova i prebacivanja dela odgovornosti na lokal. I to odgovornosti koja je bila, pa da kažemo, palijativna, sporedna. Znači, plate radnika, medicinski materijal, opremu i sve ostalo obezbeđuje ministarstvo, lokalna samouprava je zadužena za neko održavanje, eventualno za neko proširenje delatnosti u okviru potreba individualnih i prebacivanje, skidanje nekih odgovornosti sa ministarstva. Mislim, taj projekat izgleda da ne pije vodu i da to nešto nije... Ja se izvinjam, projekat je odličan, znate li šta je problem? Dugovanje. Da nema tog dugovanja, mi bi, znači, bez problema... I zbog toga su sudovi ovako prošli kako su prošli u odvajanje. I sad se vraćamo na neku onu priču, da li će uopšte doći do tog odvajanja i šta će se desiti. I ponovno ne znamo šta će, veliko smo ne znamo šta će se desiti. I kako sad, kako ići napred, kako ulagati, kako stvarati, kako raditi kad vi ne znate osnovnu sudbinu šta će biti sa vama. Samo još po jedan odgovor kratak i moramo da privodimo emisiju. Emisiju kraja, vi ste hteli da... Ja sam samo treba da kažemo, ja kažem, ja kolegu Stajića uvažavam, znate njegovu porodicu, ja ga znam još kad je dečak bio, ali nezavisno svega toga. Samo da kažem zarad istine, kolega Stajiću, lokalna samouprava, znači nema nikakvu obavezu da preuzima dugove i nigde u celoj Srbiji ni jedna opština nije preuzela dug doma zdravlja. To najodgovornije tvrdim, to zarad istine pred građanima. Te dugove, da li će da preuzme država ili će sami radnici jednostavno na svoje grbači da jednostavno vrate te dugove, to je pitanje za neko drugo. Ali šta smo radili kao radnici da bi vrate taj dug? Onda smo napravili opet katastrofu, isto kao da je lokalna samouprava preuzela, je li tako? Ne, lokalna samouprava nema nikakve obaveze za vraćanje. Sve što je radila isključivo u interesu građana, to vam odgovorno tvrdim, nismo smeli da rizikujemo da ni jedan dinar padne. Ne, vi nemate te riziko, to zakon kaže. A kome će da pripada to dugovanje dok ih država ne preuzela? Domu zdravlja. Komu zdravlja, radnicima. A osnivač je lokalna samouprava, znači pripada... Ne, nije ona osnivač. Ne, osnivačka prava preuzima grad. Ali da nije isto. Pa kako nije isto, preuzimanje osnivačkih prava, vi preuzimate sva dugovanja te ustanove. Ne, preuzimanjem osnivačkih prava, vi samo preuzimate investicijalno održavanje, prostorija, opreme i tako dalje. I ništa više. Ja poštujem vaše iskustvo i vaš rad, ali ovo je zaista niste upravo. Ne. Verujte mi. Taj tu mora srati i pripašće domu zdravlja, odnosno lokalnoj samoupravi, odnosno... Ne lokalnoj samoupravi. Domu zdravlja, da. I radnicima doma zdravlja ko pripada. Da, ali ne i lokalnoj samoupravi. A od dug bolnice, kome će da pripade? Opet radnicima doma zdravlja. Pa kome? Kako radnicima doma zdravlja? Radnicima bolnice. Ne, pripašće ministarstvo zdravlja, zdravstvo, jer su oni upravo odgovorni za bolnicu. Ne ugovoreni radnici kome će da pripade. Upravo, to ste odlično pitali. Neugovoreni radnici će biti nama. Znači, delimo ih. Pripašće nešto bolnici. Država nije vas terala da ih primate.
Dobro, zašto bi oni imali obaveze prema? Oni su primljeni i oni rade, šta ćemo sad im raditi? Ali ja vam odgovorno tvrdim, najveći problem zdravstvenog centra Vranje će da budu upravo neugovoreni radnici. Verujte mi da su njihove sume neverovatno visoke. I ko će to da vrati? Da ne postoji rešenje za njih. Ma, postoji rešenje za Srednjikova. Nemoću da rešim. Ma, dobro, nećemo sada to. O tom potom, kad budemo bili u priči da rešavamo to, rešavamo što... Ja se nadam da smo gledalcima malo bolje približili stanje u vranjskom zdravstvu. Prošlo je naše vreme za večeras. Vidimo se ovaj novembra, početkom novembra, ja mislim, po novoj programskoj šemi. Hvala gostima, hvala vam, dragi gledalci, i sve najbolje, prijatelji.